Okej. Dakle, ne stojimo tako loše. Samo da je uključim vreme. Evo nas. Excuse me. Evo ga, kliknuto. Dakle, šta je ostalo da crtamo? Ostalo je da nacrtam još 9 dijagrama. I tih 9 dijagrama ja treba nekako da spakujem ovde. Jedan dijagram je trivialan i njega ću da nacrtam odmah ovde i to će biti struja kondenzatora, IC. Ta struja kondenzatora se jasno crta kao i mnogo puta do sada, malo će drugačije da izgleda. Evo da spustim vertikale. 1, 2, 3, 4. Ok, ovo nije lepo. Sad ćemo malo to da popravimo. Međutim, ono što je važnije jesu naponi i struje na prekidačkim elementima. Dakle, naravno, naponi su manje važni, to ćete da vidite sad odmah, njih ćemo čas posla da nacrtamo. Pa pošto je čas posla, da nacrtam prvo njih. Neka ovo bude VS1. Dobro, imam dosta prostora po horizontali, mislio sam da je gore. Neka ovde bude VS2. Ok, dakle, ovo je granična linija. Onda, VD1 i onda VD2. Dobre. Zašto je dobro? Zato što glavna stvar dolazi sada. Relativni užas su IS1 i IS2. IS1, IS2. I kako to obično biva, potpuni užas će da bude gde je najteže da se crta. To su ID1. I isto toliko od prilike visine ide 2. Samo što je u suviše nisko da bih ja to crtao lepo, ali nekako će valjda ispasti. Ok. Dakle, to je ono što treba da odredimo sada. Već znamo koliki je izlazni napon, odredit ćemo i kolika je ulazna struja uskoro i to neće biti nešto osobito teško. I to je to. E, dobro. Dakle, prva stvar, izvučemo TS. Ovo inače jako loše izgleda zato što ja zaklanjam to što crtam, ali takav mi je settings, ne mogu da pomeram kameru, takav je studio koji je improvizovan teško. Evo ga. Ovde će biti TS pola, ovde će biti TS. Ok. Ovde neću ni da označavam šta je, jer znate da je to D kasnije, DTS kasnije. I ovo znate da je DTS kasnije. Dakle, my point je da je ovo DTS i da je ovo DTS. Naravno, pošto vidite da je DTS ispod TS pola, dakle DTS je ispod TS pola, to sam zaboravio da vam kažem na prethodnom času, TS i TS se skrate, znači D je manje od 1 polovine. Dakle, ovo mi je prirodno ograničenje kod push-pull konvertera. Takođe, dobili smo da je Vout jednako 2NDVI. Samo sekund. Dakle, 2NDVI. 2NDVI. I to ćemo da koristimo kasnije. Ok? To je to. Da vidimo sada šta se događa dalje. Dakle, prvo IC. IC. Tako, out. IL. IC je jednako IL minus IOUT. Koliko je IOUT? IOUT je jednako IL srednje. Prema tome, IC je jednako IL minus IL srednje. Šta uradite? Pa ono što smo radili mnogo puta do sada. Šacnete od prilike gde je IL srednje. Evo ga ovde IL srednje, ja sam ga ovde za crtanje šacnuo. A inače, šacometrija ne treba, analitički to je I0 plus I1 sa 2. Iščupate jednosmernu komponentu i dobijete ripple koji je na dvostrukoj frekvenciji mreže. Dakle, ripple izgleda ovako, što dodatno smanjuje probleme sa kondenzatorom. Dakle, kondenzator je jako malo ovde opterećen, jer je konverter buck derived, struja kondenzatora je kontinuumna, a pritom je frekvencija dvostruko veća, pa zbog toga češće punite i praznite kondenzator, pa će ripple biti manji. Dakle, evo kako to izgleda. Koja je vršna vrednost? Ona je I1 minus srednja vrednost, to je minus I1 pola minus I0 pola, znači I1 minus I0 sa 2. Kolika je minimalna vrednost? Pa minus 100. Dakle, to je I0 minus I1 sa 2. I0 je manje od I1, pa je to nešto negativno. Gotovo.
Dakle, kao što vidite, struja kondenzatora je sa frequency doublingom. Ima dva puta veću frekvenciju nego što je frekvencija prekidanja tranzistora. Prema tome, zaočekivati je da frekvencija je dovoljno velika i da će ripple struje biti dovoljno mali, da vam je dominantan uslov za određivanje kapacitivnosti kondenzatora prema ripple izlaznog napona njegova ekvivalentna serijska otpornost. Više će vas brinuti ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora nego njegova kapacitivnost. Kad stavite brojeve, kad uzmete konkretne komponente. Prvo sam nacrtao ovdje da se crtaju naponi, ajde da krenemo sa njima. Kad god vam je tranzistor uključen, njegov napon je nula. Okay? Napon je nula i ovdje napon navezla nula. E sad vidimo šta se događa u trenutku kada u intervalu, u intervalu 2, kada je isključen i jedan i drugi prekidač. I jedan i drugi prekidač vode i jedna i druga dioda. Transformator je u šlusu. Ako je transformator u šlusu, koliki je napon na VS1? Napon na VS1 je, dakle, poenta je da je odavde plus minus napon 0. Odavde do ovde, jer vode i dioda D1 i dioda D2. Evo ga, on. Aha. Ako je to tako, onda je na svakom namotaju transformatora napon 0. Prema tome, Vin vam dođe na VS2, ovde je 0. Vin vam dođe na VS1, napon na namotaju, idealno transformatora 0. Dakle, VS1 napuni Vin. VS2 napon je Vin. Isto tako ovde napon je Vin, isto tako ovde napon je Vin. Dakle, Vin i ovo samo znači Vin. E, sad ima nešto što sam zaboravio da uradim prošli put. A prošli put je prvi segment. U prvom segmentu ja nacrtah vam napon na S1, a istovremeno je trebalo da nacrtam i napon na S2. S1 je uključen. Definišem napon, ovo mi je definišući namot. Ovo je prvi. Njega možete čak i crveno da označite. Onda, bleda slika je ovo, još jedan Vin. Prema tome, koliki je VS2? Vin, na njega se popne još jedan Vin, dobijete dva Vin. Dakle, ovde smo imali na VS2 dva Vin. Ovo je jedna od dve velike mane push-pull konvertora, udvostručavanje napona. Dakle, ako je Vin veliki napon izgod, ako treba da pravite od 12 V nešto, nije problem. Dakle, push-pull će da radi posao, ako 12 V radite 24 V, nije big deal. Međutim, ako mi je ovo 450 V ili 400 V, tu već postaju stvari malo nezgodnije. Druga mana je što ide na golu žicu u prekidač, prema tome mora da se snabuje, dakle imate problem sa snaberom. Dakle, to je još, to je drugi problem. Okay. I to smo završili što se tiče rapona. Okay. Ovde sam pogrešno počeo da učem liniju. Ostao je još treći segment. U trećem segmentu šta se događa? U trećem segmentu mi je uključen prekidač S2, a isključen mi je S1. Šta se tada događa? Definišući namotaj ovaj ovde. I kako vam on definiše napone? Plus vam je na Vinu, nula vam je ovde. Dakle, plus minus Vin dođe ovde, dakle plus minus Vin. Koliki je napon na S1? Vin, pa minus, pa plus, još jedan Vin. Dakle, dobijete dva Vin. Evo ga. I sada možemo da zatvorimo te dijagrame. Ovi dijagrami su vrlo čvrsti, dakle, tu nema nikakvog ringinga, ništa nije sporno. Dakle, sve je jako lepo definisano. Dakle, evo ga ovdje još jedno Vin, da zatvorimo dijagram i ovdje se spustimo na nulu. Dva Vin, ovdje dolazimo iz Vin, ovdje se penjamo na Vin, ovdje je dva Vin. I zaista ovako izgledaju dijagrami, možete da ih merite, sve jako lepo izgleda i tačno tako se ponaša. Ok. Naponi na diodama, ni oni nisu mnogo teški, ajde da vidimo sad šta se događa sa njima. Opet ćemo morati da označavamo napone, međutim, ajde da vidimo sad za početak, da ne koristim prednosti početnog stanja table. Šta se događa kada je S1 uključen? Kada je S1 uključen, ovaj namotaj vam definiše napone na transformator. Plus, minus, plus, minus. Plus, minus, N, V, in. Plus, minus, N, V, in. Koja od dioda vodi? Ajde, možemo to prvo da popunimo. Kad god vode diode, njima je napon jednak nuli. Dakle, u ovim mid intervalima, 2 i 4, parem intervalima, obe diode vode. Prema tome, napon je nula, napon je nula. U prvom intervalu vam vodi dioda D1,
a u trećem intervalu vodi biodegrad. Tako je, to je to. I sad što je ostalo? Da u prvom intervalu odredimo napon na diodide 2. A vidite, NVin i još jedan NVin. Dakle, na anodi minus od ta dva NVina, na katodi preko provodne diode D1, dva NVin. Dakle, evo ga ovde, dva NVin. Dva NVin. I to je za prvi segment. Zatvorimo periodu, dva NVin. To je to. Ok. Šta radimo sa VD1? Dakle, napon na prvoj diodi, kritično je ostao samo treći segment. U trećem segmentu je uključen S2. Pošto je uključen S2, opet ćemo imati iste napone, samo sa promenjenim polaritetom. Zato što ovaj namotaj definiše napone. Jer vam je čvrst napon VIN doveden na drugi primer. Dakle, plus je ovde, minus je ovde, plus je ovde, minus je ovde, plus je na netačku, minus je na tačku, plus je na netačku, minus je na tačku. Dakle, dioda D2 vodi jedan NVin i drugi NVin sa minusom na anodu, katoda na nulu, pošto vodi dioda D2. Znači, dva NVin. Dakle, evo nas na VD1, ovde, dva NVin. Ovo dostručavanje napona su vam tipična za bilo koji center tap ispravljač. Možete da ih suzbijete, tako što ćete ovde umjesto center tepa da stavite ispravljač sa grecijim sporom. To ću da vam pokažem na kraju. Nadam se da ću stignem na ovom času. Mislim, to je malo visual thinking, ali ajde da vidimo, da probamo. Da krenemo optimistički. Ne, doći smo do ozbiljnih stvari. IS1 i IS2. IS1, uključen je prekidač samo u prvom segmentu. Dakle, izvor prvog segmenta struje 0. IS2, uključen je samo u trećem segmentu taj prekidač. Dakle, izvor toga struje 0. E sad da vidimo šta se događa sa S1 kada vodi S1. Samo S1. S1, obrišimo ovo, ne znam više šta je s naponima. To je zatečeno od nekud i od nekad. To je to. Dakle, S1 vodi. Koju struju vodi? Polako. Hajde vidimo sad prvo šta imamo. Imamo u tom slučaju da mi vodi dioda D1, je tako? Dakle, to je prvi segment, prvo šlatno. Znači, šta vodi? Vodi dioda D1, vodi S1. Ovde nemam nikakve amper navike, ovde imam. Dakle, to je N puta ID1, kojom prilikom sam ustanovio ovim pisanjem da mi je plus kad struja izlazi iz tačke. Ok? Onda imam, ulazi struja u tačku, to je ova ovde, neka ovo bude IP, struja primera, IP1. Tako. Dakle, to je, znači, ulazi struja u tačku, znači bit će minus 1 puta IP1. Ovde je struja 0, ovde je struja 0 i jednako 0. Prema tome, IP1 je jednako N puta ID1, što je jednako N puta IL, pošto mi je ID1 jednako IL, pošto dioda D2 ne vodi. A čemu je jednako IS1? IS1 je jednako IL'M plus IP1, što je jednako ILM plus NIL. Ok, super. Eto imam gde smo. IS1, to će da dominantno bit će dominirano sa IL. Ja sam vam već ranije spomenuo da će ILM biti neka relativno mala struja. I počinjemo sa jednom strujom ovde. Tu struju ću da označim sa malo A, a ovde ću označim struju sa malo B. Ok. Vidjet ćete kasnije zašto. Kolika je struja malo A? Struja malo A je IS1 je jednako čemu? U malom a imam ILM koji je minus IM plus kolika mi je struja diode i 0 N i 0. U malom b struja mi je IS1 jednako imam plus IM u tom trenutku, to je ovaj trenutak ovde, kolika je struja kalema i 1, dakle plus N i 1. Ok, to je to. Dakle, imam struju A, imam struju B, šta su A i B, piše ovde. Dakle, nemam gde da napišem sa desne strane na dijagramu, pa zbog toga crtam ovako. Dakle, ovde se pozivam na izraz A. Ok, to je to. Baš, to smo završili. Dakle, ovo je bio slučaj sa IS1. Njega ćemo možda da obrišemo posle, kada mi ponestane tabla. Šta se događa u trećem segmentu sa IS2?
Ok, IS2, treći segment. Treći segment vodi dioda D2, no tako, treći segment, vodi dioda D2, vodi prikidač S2. Super. Dakle, imam 1 puta IS2, 1 puta IS2, gde mi je plus, struja izlazi iz tačke. Aha, dobro. Struja ulazi u tačku, minus, znači, N puta ID2. Ok? To je to. To ID2 će mi biti IL, pošto dioda D1 ne vodi. E sad imamo još nešto. A to je ILM. ILM mi ulazi u netačku. Dakle, IP1 mi više ne treba ništa. Dakle, IP1 mogu da obrišem. To je bio među rezultat, među struja koju sam morao da obeležim. Mislim, više sam hteo. Dakle, ILM mi ulazi u netačku. Šta bi plus? Plus mi bi struja IS2, je tako, koja ulazi u netačku. To treba jednom da ustanovim pravilo smerova, međutim, nikad ne volim ja pravila, pa nisam ni to. Dakle, bit će plus ILM je jednako nula. Šta je ovo? Ovo je karakteristika elementa idealnog transformatora. Ta karakteristika elementa mi kaže da je IS2 jednako ILM plus N puta ID2, a ID2 je IL, pošto mi je IL jednako ID2 u segmentu 3, ok? Aha, ILM plus IL, dobro, kaže. I hajde da vidimo kako to izgleda. Dakle, ovde će biti neka struja. Kolika je ta struja? Dakle, struja je prva, IS2 je jednako. Zamenim koliko je ILM, koliko je ILM, aha, ILM, ILM je veliko IM, ali ide sa minusom, aha, pardon, ovde mi fali minus. Minus sam zaboravio da upišem zato što treba da ga prebacim na desnu stranu, ok? Znači, bit će minus IM plus N puta struja kalema, N puta I nula. Zašto? Evo mi struja kalema I nula u tom trenutku, dakle, ovaj trenutak gleda. Ono što je bila greška, lapsus, kad sam prebacio sam ID2, to je u redu, koje je IL, koncentrisao sam se oko te promene da izbacim ID2 i da zamenim sa IL, a zaboravio sam ILM-u da promenim znak, dakle minus ILM. Okay. I onda, koje je to struje? Ili imam neke? Evo je ovdje, to je isto struje A. Dakle, struja A, vrednost je ista ovdje. A onda, da vidimo šta je sledeća tačka. Sledeća tačka je tačka, evo je ovdje, I1 je struja kalema, minus IM je struja magnetizacione induktivnosti. Minus IM, to će biti plus IM, dakle IS2 je jednako IM plus NI1 i to je zapravo struja B. Dakle, šta je ovo? Ovo je trenutak T jednako TS pola. A ovde je T jednako TS pola plus DTS. Ovde vam je T jednako 0, a ovde vam je T jednako DTS. Dakle, odnosi se na taj trenutak, odnosi se na taj trenutak, odnosi se na taj trenutak i na ovaj trenutak. Da ne mislite da su to neki minusi. Dakle, ja sam u odgovarajućim trenucima pročitao koliko mi je IL, koliko mi je ILM, i kada sam popravio grešku sa znakom ovde, dobili smo ono što smo i očekivali, dakle, evo ga ovde B. To što je ovde B i ovde B će se kasnije pokazati kao prilično značajna stvar oko simetriranja struje. Ali to je tema za kraj ovog časa, zavisi kako budiš. Ok. I ovo je lakši deo priče. Sada postoji teži deo priče. Teži deo priče kaže, a šta se događa sa strujama ID1 i ID2? Ok. Da bih uradio teži deo priče, prvo moram da oslobodim neko parče table, izvesno moram nešto da obrišem, a jedino parče table koje mi je smisleno da obrišem je ovo. Dakle, sve ovo ostalo mi je važnije od prethodno postavljenog, od prethodno nacrtanih dijagrama. Ima li pitanja? Dakle, naravno, standardna tema za brisanje table. I sad, gde smo? Nije. Dobro, brisano, sad imamo ovo. Evo. Dakle, sad treba da nađem struje ID1 i ID2. Prvo što ću da ucrtam za ID1 i ID2 je ono što je čisto. Dakle, situacija je kada mi vode samo D1 i samo D2, kad ne vode obe diode. Tada znam
da recimo, kad vodi D1, ona vodi struju kalema. Struja kalema počne sa I0, završi sa I1. Kada samo D2 vodi, struja počne sa I0, završi sa I1. Jer vam je to struja kalema. Dakle, evo je struja kalema. Vidite da sam malo povećao razmeru da bi nacrtao lakše, pošto će biti zabavno za crte. Drugo, što je možda čak i najlakše, kada vodi samo jedna dioda, druga dioda koja ne vodi ima struju 0. I sada su ostala dva segmenta i ti segmenti su obično spori. Tu možete nađete svakakve gluposti u knjigama. A one su kao ravnomerno dele diode struju zbog simetrije. Nema nikakve veze sa simetrijom samih dioda i njihovih karakteristika elementa. Deljenje struje je uslovljeno idealnim transformatorom. Okay. Šta se događa i kako izgleda ekvivalentna šema kada ovo crtamo? Da li je meni potrebno još prekidače? Jeste potrebno mi da crtam prekidače još uvek. Da stoje na šemi, neću da ih brišem. Ovo je otvoren i ovo je otvoren, dakle zamislite da su otvorene veze. Šta imamo damper navojaka na primarnoj strani? Samo ono što mi pravi magnetizacionu induktivnost. Dakle, neka bude plus sa strujom koja izlazi iz tačke, znači bit će 1 puta I LG. Pa onda izlazi iz tačke I D1, znači plus M I D1. Dakle, ova izlazi iz tačke, plus, ovo izlazi iz tačke, plus. Ovo izlazi iz netačke, minus N puta I D2. Ok? To je to. I to mora da bude jednako nuli. I to je karakteristika elementa idealnog transformatora. Šta je meni ovde nepoznato? I ovim sam našao. Nisam baš nešto mnogo čvrsto našao tu struju, ali sam na neki način opravdao da će to da bude simetrično i biće simetrično iz razloga simetrije, kako bismo mi to rekli. Dakle, nema nikakve veze s mozgom, nikakva argumentacija cirkularna je, ali doći ćemo još na to. Kažete nekakvi gubici, to mi isto kao kada priključite na neizmenični napon transformator, pa kaže zašto neće da ostane nekakva struja magnetizacije. Pa neće, zato što zbog gubitaka će to da se isimetrira. Nadamo se i ovde da će zbog gubitaka da se isimetrira, samo to se bolje simetrira kod mrežnog napona nego što se simetrira kod konvertora, ali kažem doći ćemo na to. Dakle, imam ILM. Kad nju znam, ne znam i D1 i D2. Jedna jednačina, treba mi još jedna. Druga jednačina je Kirchhoffov zakon za struje, koji kaže da je ID1 plus ID2 jednako IL. Aha, super. Gornja jednačina, dakle, ovo je Kirchhoffov zakon za struje i to za ovaj čvor ovde. Paži. Šta sad? Ovu gornju jednačinu malo prepakujete. Podelite sa N i dobit ćete da je ID1 minus ID2 jednako. Prebacite na drugu stranu, da ne zaboravim minus koji sam malo pre zaboravio. Podelim sen, što bih isto rado zaboravio, 1 sen puta ILM. I sada, šta dobijemo? Dobijete da vam je ID1 jednako, saberete, ispadne ID2, ostane jedna polovina, pošto je D2 ID1, dakle, bit će jedna polovina, IL minus 1 kroz N ILM. A ID2 će da bude jednako, oduzmete jedno od druge, znači bit će jedna polovina, IL plus 1 kroz N, IL. Super. Kada ovo važi? Ovo važi kad god su S2 i S1 isključeni. Dakle, to će da vam važi u ovoj šlajfi i u ovoj šlajfi. Dakle, to važi u segmentu 2 i u segmentu 4. Tu važi. I sad šta imam? Imam dve struje. I imam kombinacije koje su 4. Znači. Ajde sada da vidimo šta se događa sa trenutkom koji je, da vidimo gde ćemo, ovo je ovde. Dakle, to je trenutak T jednako DTS plus. Dakle, malo smo prošli DTS. I šta imamo? Imamo da je IL jednako I1. Imamo da je ILM jednako, koliko je ILM? IM. I tada imamo da je ID1 jednako. Jedna polovina I1, pa onda ide minus IM kroz N. A ID2 je jednako jedna polovina I1 plus IM kroz N. Ok. Kako ćemo da označimo ove struje? Ovo ću da označim logično sa velikim A, a ovo ću logično sa velikim B, jer nemam gde to da napišem ovde. Koliko je to otprilike? Ako je IM malo, to vam je pola I1. Dakle, tu negde oko pola I1 uzmete i nacrtate, ali ovde vam je slovo A,
a ovde na pola I1, ako je I1 ovde, pola I1 je otprilike ovde, dakle tu će da bude slovo B, kod I2. E sad sledeći korak je, sledeći trenutak je, evo ovo smo završili, sledeći trenutak je da je T jednako, kada, to je ovaj trenutak ovde, T s pola minus, dakle T s pola minus. Dakle, kao što vidite, ova notacija iz matematike 0 minus 0 plus se i tekako isplati ovde. I tada mi je IL jednako čemu? IL mi je jednako, dakle, nalazim se na T s pola minus i dalje IM, da, ne, pardon, IL mi je I0, a ILM, na njega sam mislio, je i dalje IM. Jer se ništa nije događalo, transformator je u šlusu. Dakle, praznila se induktivnost kalema filterskog IL, došla je se I1 na I0, međutim, magnetizacija je ostala gde je bila. Ok, prema tome ID1 je jednako, 1/2 I0 minus IM kroz M, a ID2 će da bude jednako 1/2 I0 plus IM kroz M. Dakle, taj IM part ostaje isti. Ups, jel imam ovo negde gore? Pa nema ni jedne ni druge gore, zato što su ove se i nula, ove gore su se i jedne. Dakle, ovo zovemo C, ovo zovemo D. I sad kažemo, ok, super, šta se događalo? Struja je pratila uglavnom kalem. Otprilike pola, pola od I0 je otprilike ovde. Evo ga. I ovde će da bude tačka C. A pola od I0, I0 pola, to je otprilike ovde, će da bude tačka D. To je to. Ovo nećete baš mnogo da nađete često u knjigama. Vidjet ćete kada uzmete i zakačite strujnu sondu na diode u push pullu da tačno tako izgleda. Ok, sledeći korak. Dakle, sledeća stvar je, idemo u trenutak, izvinite, gde ja da napišem taj trenutak? Taj trenutak je... Taj trenutak je, čekajte ovako, da izmislimo neki trik. A trik će da kaže, dts plus, ali još plus ts pola. Dakle, pola periode kasnije, evo ga ovde. Dakle, dts plus, mislim da ovaj flamaster bolje piše, to ćemo sad vidjeti. Aha, to je plus. Koliko je IL u tom trenutku? Dakle, to je ovaj trenutak, IL je dalje I1. Koliko je ILM? ILM, ILM, evo ga, on je u trenutku plus minus 1. Aha, dobro. Puta minus 1. Okay. Šta će tada da bude sa ID1 i ID2? Pa, I1 part će da ostane isti, ništa se nije promenilo. A ovaj minus 1 će ovde da napravi plus, a ovde će da napravi minus. Okay. Što će reći da struja koja je bila A će sada da postane koja struja? Postaće struja B. Vidite, on, njih dve su zamenile mesta. A ova B će sada da postane struja A. Super. To znači ovako. Dakle, da mi je ID1, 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 crveni flomaster, umesto A, tu negde oko A, ali neće biti A, nego će biti B. A ova je tu negde oko B, ali neće biti B, nego će biti A. Ok? I ovo skače gore. Pažnje. I što imamo posle? Posle imamo ts pola minus, pa ćemo još na to da dodamo čisti ts pola, plus ts pola. Dakle, ovo ukupno vam je ts minus. U ts minus, koliko je il? I nula, to je u redu, to je ostalo. Ilm je suprotno, minus im, čekajte da ga označimo ovdje, minus im, minus im. To znači da ovde množim sa minus 1, to znači da ovde dobijem plus, to znači da ovde dobijem minus. Što će reći? Da struja ID1 dobija vrednost D. Dakle, što je C bilo, sad je otprilike tu negde, ali se označava sa D, zato što je jednačina D ta koja ga karakteriše. A šta je sa diodom D2? Nije više D, nego je C, zato što ima minus, a C je po definiciji imao minus. Dakle, otprilike u visini D, pošto ILM nije veliko,
ali oznaka neće biti D, nego će biti C, jer je jednačina koju kontroliše C. Šta se događa posle? I D2 će ovde prestati da vodi, jer će da vodi D1, dakle to smo završili, a ovde smo upali u celu stvar, D visina D, evo ga, upali smo iz tačke C. Ovako i ovako. Točka D, evo ga ovde i nula. Idemo na gore. Odakle smo došli? Došli smo iz D, koja je negde u visini C. Evo. I tu smo došli ovako, sve mi pol par. Ha? You cute! Jel vam lepo izgledaju struje? Ono što je nevjerovatno, dakle, to sam ja lično izveo i nisam mogu da verujem tada, znam tačno kad je to bilo, 96. godine, kada sam pravio jedan takav konverter, i uzmem izvedem to, rekao, ma da, to nema veze. Uzmem kako sam zakačio strujnu sondu, tačno kako sam zakačio strujnu sondu, tačno su se ovakvi patterns pojavili. Ja sam bio potpuno dušen, ja mislim da sam pola sata gledao samo te slike, koliko me oduševilo što su se odlično složili teorije i prakse. Zašto se oni slažu? Ne deli se ravnomerno i ravnopravno struje između dioda D1 i D2, zbog toga što su to iste diode i što je simetrija u pitanju, nego zbog transformatora. Transformator je taj sileđija koji uslovljava da su te dve struje jednake, zato što će one biti malkice offsetovane, a taj offset je samo zbog struje magnetizacije. Okay. I to smo završili. Dakle, mi bismo sada smatrali da nam je konvertor dobrim delom završen. Međutim, hajde da uradimo još jednu stvar, reda radi, pa onda da pređemo na ozbiljnu stvar, a to je simetriranje struje magnetizacije. Šta nam više ne treba? Ovo nam ne treba. Interesovaće me kolika je ulazna struja. Okay. Mi trebaju ovaj dijagram? Ne više. Mislim da mi više to ne treba. Ne, ne treba. Da kažem. To je to. E sad, ima li pitanja dok ja obrišem tablu? A, neće ići. O, ne ide više. Suvokrpno, moraju da se koriste čude hemije i sintetike. Ostalo bolje čude hemije i sintetike nego da ja dišem ovu farbu od flomastera koja se pretvara u prah. Mislim, negdje može, ali ovde ne može sigurno. Ok. I sad imamo sintetike. Naravno, sav prah koji je završio u krpi sada se rastvara pa zamazuje tablu dodatno, što pokazuje da nije trebalo raditi na ovaj način. U ostalom, ovo nisu predavanje izbrisanja table, nego su predavanje za magnetske elektronike, na koju ćemo sada da pređemo. Samo polako. Moramo različitim trivialnostima u životu da se bavimo, što ćete da vidite onog momenta kad počnete da radite u firmi, ili na fakultetu, ili gde god, uvek se bavite nekim trivialnostima. Eto, šta nas sad interesuje? Interesuo bi me da je tabla čistija, ali to je što je, to je ono što mogu da postignem sad. Dakle, prva stvar je kolika je ulazna struja. Ovo, zaboravio sam da tišem telefon. Dobro. Ulazna struja i in je označena. Koliko je i in? Ovde imam i in, to je ILM, pa to ILM treba da odredim, pa struja primera, pa struja ovog primera. Ovako. Kad radite ovakve stvari, naučite se da gledate. A? Look it. I in je jednako i S1 plus i S2. A te dve struje sam ja već nacrtao. I S1 i S2. Ok, super. Vi znate koliko je A, znate koliko je B. Naravno, ja to ne znam jer sam ih upravo obrisao, ali kako bih napisao nešto novo da nisam na ovoj maleckoj tabli nešto obrisao. Aha, dobro. Ovo A i B ćemo sada bez ovih krugova anarhističkih da tretiramo kao A i B, mislim ću utišati telefon. I sad kad uzmete i saberete ove dve struje, kako će to da izgleda? Biće i in, ovako, i in, koje ima A, B, pa ništa, pa A, pa B, B. Sam rekao da neću da ukrugavam, pa ništa. I ovde je TS. Ovo ovde je TS pola, a ovaj span je DTS, kao što i ovaj span DTS. Dakle, koliko je I in? I in je jednako I in srednje. Što je jednako? Imam dva trapeze. Ok, da. Puta osnovica svakog od njih je DTS.
inače. Zašto nije dobro? Zaboravio sam ono što mi čuvek. Nikad mi ne pišem u praksi, jer znam da će da se skrati. Dakle, to je 1 sat s. 1 sat s. Puta 2. Puta osnovica trapeza, to je dts. Puta srednja linija, to je a plus b sa 2. A plus b sa 2. E sad ovako, 2 se skrati. Ts i ts se skrati i to bude samo d što množi a plus b. Što je jednako što je jednako. D što množi. A. A je bilo n i 0. N i 0. Minus i n. Plus b. To je n i 1. Plus i n. Im i im se skrate. Toga se ja sećam zato što mi je to plus im i minus im dosta važno. Dakle, to se skrati i to bude jednako. N d i 0 plus i 1. Ok? Pazite se dobro. Što je jednako? 2nd i 0 plus i 1 sa 2. Što je jednako? Što je jednako? 2nd i 0 plus i 1 sa 2 vam je sred... Evo vidite, piše ovde ovom sign board. Dakle, to vam je i out. 2nd i out. Što vam je jednako? 2nd i out. Što je napisak v out? Važi. Koliko je i in? I in je jednako 2nd i out. Kompletirao smo model. Kakav je model? Model vam je DC model koji izgleda ovako. Imamo galvansko razdvajanje. To vam nisam posebno ni naglašavao. Raspadnuti je graf. Ima beskonačno mnogo rešenja. Potencijal ove mase u odnosu na ovu masu i šta god hoćete. Naravno, nemojte preterujete jer će vam pukne izolacija na transformatoru nekad. U nekom momentu, ali u principu šta god hoćete. Beskonačno mnogo rešenja. Koliki je prenosni odnos 1 prema 2nd? Koliko je ovde i out? Koliko je ovde plus minus v out? 2nd u redu. Koliko je ovde i in? Koliko je ovde plus minus v in? Dakle, ovo je DC model. Takođe, p in je jednako v in i in. Što je jednako v in? Koliko je i in? Evo ga. 2nd puta 2 puta n puta d puta i out. Pa ćemo sada 2nd da grupišemo sa v in, što je jednako v out i out, što je jednako p out, što smo već mnogo puta do sada dobili, da je t jednako 100%. Okay. E sad, koliko je još ostalo? 8 minuta do kraja. Prava stvar. Zašto prava stvar? I in. Nacrtao sam kako izgleda i in. Taj i in ja mogu da uzmem i da nacrtam ovde. Zato što je taj i in jako važan. Taj i in ću da nacrtam. I in. Izvučem ovde horizontalu. Označim je sa t. Spuštam vertikale. I ovde udarim upper limit. Gde će da bude ta upper limit? Upper limit će da bude na b. A šta je b? B je n i 1 plus i m. Znači n i 1 plus i m. Ovde će mi biti s prekidanom linijom nešto što nije važno, a to je n i 0 minus i. I struja će ulazna izgledati ovako. Sada me pitate, ovo n i 0 bih nacrtao niže, što inače nema nikakve veze, nego da mi se više uklapa, da mi više liči na ove nagibe, ta ono poslednja pamet mačku na rep, dakle ništa od toga. Nikakvog značaja ni nema u krajnjoj liniji. Šta je ovde važno? Šta ja želim? Ja želim da meni se ne pojavi nikakva značajna asimetrija u kolu koja će mi otera magnetizacionu struju da ima DC komponentu. Ja hoću da cedim suvu drenovinu iz jezgra, dakle da ga teram od minus zasićenja do plus zasićenja. Dakle, ovo treba da bude blizu negativnog zasićenja, ovo treba da bude blizu pozitivnog zasićenja. Dakle, to je moj cilj. Da bih ja to postigao, šta ja moram da uradim? Pa, ne smijem da pustim DC komponentu, jer će DC komponenta približiti ga jednom od zasićenja i transformator će dobiti zasićenje. Dakle, ja treba simetrično da magnetim transformator. Gde se ta simetrizacija vidi? Pogledajte, ovde, ovaj plus i n, ovaj, potiče od ovoga. A ovaj isto tako plus i n, potiče od ovoga. Ako mi je kalen dobar, dakle ako mi nisu velike razlike, simetrično mi je struja kalena. Evo je struja kalena.
Struja kondenzatora ima isti oblik, pa sam zato pošao nju. Prema tome, ovo I1 mi je dobro i ovo I1 mi je dobro. I ako radim peak limiting current mod control, dakle, ako ja limitiram, upravljam radom tako što gasim ovde prekidače, tada ću da imam dobro simetrirano. Pazite to. Dakle, ja current mod kontrolom postižem istovremeno i simetriranje jezgra i upravljanje konvertorom, što mislim da je fenomenalna fora koja se neće radi. Okay? To je prvi deo priče. Drugi deo priče, šta kaže drugi deo priče? Drugi deo priče kaže da bi radio current mod kontrolu, fuj, treba mi strujni sensor. Pa, čekajte polako, zašto ja gledam ovde simetriranje na primarnoj strani? Prvo, upravljanje vam je uvek na primarnoj strani, jer su na primarnoj strani prekidači koje kontrolišete. Prema tome, vam je lakše da merite na primarnoj strani struju kalema, nego na sekundarnoj pa da prebacujete podatak. To obično nema veze ako je u pitanju strujni transformator. Strujni transformator će da izdrži to razdvajanje i to je vredno. Međutim, ako koristite šant, nije vam zgodno da ovde stavite šant, pa onda da prebacujete podatak ovde zbog galvanskog razdvajanja. Šta da uradite? To čak mislim da niko normalno ne bi ni radio sa šantom. Tu. Ovo kažete ovako. Šta meni treba? Meni treba gašenje prekidača. Kog prekidača? S1 ili S2? Pa onog koji vodi. Prema tome, koji prekidač treba da gasim, ja znam, zato što je to onaj prekidač koji vodi. Onaj koji ne vodi mogu da gasim, nije nikakav problem, on je ovako onako nije vodio, pa ako ga ugasim još jednom, ništa neće se desiti. I sad meni podatak daje struja koja je zapravo struja i in. I in, gde mogu da merim? Ovde mogu da ubacim šant pa da izmerim minus i in. To mi je jedna fora. Dakle, ako vam treba minus i in, možete ovde, dakle to će biti rešenje 1, koje ću da označim plavom bojom, evo ga, RS, i ovde će vam biti napor koji je minus RS i in. Ok? I njega možete da koristite ako vam je taj minus spore. Međutim, pitanje je koliko vam to zgodno, zato što će to malo da se vidi jer će masa da vam pliva. Ako ovo nije vam baš možda zgodno da vam V in se minusom kapči na neki šant. Šta ćete da uredite tada? Primenite crveno rešenje. Crveno rešenje kaže, plavog rešenja nema, plavo rešenje je masa. Uzmete i razmasite ova dva prekidača. I razmasite ih, što se kaže, za malo. Dakle, pustit ćete neki mali napon na šantu. Ajmo ovako. I ovde ćete da vežete masu, ali ćete tu masu da vežete preko denetog šanta. I ovde uzmete i udenete šant. RS. Ili strujni senzor, ovaj, sa strujnim transformatorom, ili Hall-ov senzor, što god hoćete, baš me briga. Ali ovde denete, da biste ovde dobili RS puta I. Ja vidite koliko vam žičenje i koliko vam kreativno tumačenje Kirchhoffovih zakona daju prednosti. Vi ste na ovaj način sada videli da možete da uštedite jedan strujni senzor. Jer dobar đak će da kaže, ono da, ja merim struju prekidača ovoga i merim struju prekidača ovoga, merim ovaj, merim onaj, pa onda u zavisnosti kad dođe do tog limita, onda gasim taj prekidač. Što bi ja to radio? Ja znam da kada mi je ovaj značajno provodan, ovaj je neprovodan. Kada je ovaj značajno provodan, ovaj je neprovodan. Prema tome, ja uzmem pa spojim njih dva i nađem žicu gde ta struja prolazi. I onda ne merim dva puta, nego merim samo jedno. 100.000 primjeraka, 100.000 senzora manje. To vam je optimizacija, to vam je gledanje šta se događa u šemi, razumevanje šta kolo radi i to, kažem, nabubano, niko neće da vidi, niko neće da se snađe sa tim. Morate da razumete šta je u kolu i morate da tražite, kažete, čekaj, da li ovde već negde imam neku linarnu kombinaciju koja meni odgovara, zbirte dve struje. Može, može da se postigne. I jedna i druga se vezuju za masu. Ja ću samo da ih spojim međusobno i da ih ubacim u šant i gotovo, to je to. I ovo je mnogo dobra fora, dakle, ovo sam, konkretno ovu stvar sam primenio, bio sam beskonačno srećan, zato što sam izbacio jedan strujni senzor. Jedan strujni senzor je bio manji. Ok. Šta smo dobili s ovim? Dobili smo to da naša magnetizacija jezgre ide ovako. Dakle, šta je ovde? Ovde je lambda magnetizacije. Šta je to lambda magnetizacije? To je jednako integral VLM dt. Šta je ovde? ILM. Ovo vam je proporcionalno B, ovo vam je proporcionalno H. Prema tome, L je ovde, nekako I, L, M, ili kako sam začao, kao I, M samo, dobro, I, M, I, M, I, M, ovde će mi biti minus I, M, ovde će mi biti nešto tako da ovo prolazi kroz nulu,
Zašto je ovo prava linija? Pa pogledajte koliki je VLM. Dakle, koja je visina ovde? Ovde vam je VIN puta BTS. Toliki vam je flaks linkić. VIN puta B puta TS. A ovde vam je minus VIN puta D puta TS. E sad polako, da li je VIN DTS? VIN DTS mi je prelaz od minus do plus i LM-a. Ok? Prema tome, jedna polovina. Prema tome, jedna polovina i ovde izbaci minus. I to je to. I ovako se kreće ravna tačka vašeg jezgra. Kako će da izgleda BH kriva? Pa BH kriva uzmete pa je geometrijski svedete. I kad geometrijski svedete, dakle ovo ovde vam je srazmerno lambda, vam je srazmerno B, i LM vam je srazmerno H. U električnim merenjima, ono gde sam vam pričao priču o krivima gnećenja, odakle to? Pa odavde, sa ovog transformatora. Dakle, odavde je ceo problem ušao u električno merenje u nastavu. I ovako nekako ćete da namestite vašu histerezisnu krivu. Evo, ovde se poklapaju histerezisne krive u uravnjivanju. I na taj način ste iskoristili vaš transformator do krajnjih granica. Dakle, za transformator je ovo suva drenovina. Iscedili ste sve što ste mogli iz njega. Sekundarna strana je sa center tapom. To je priča za sledeći čas. Ali ta sekundarna strana sa center tapom ima L filter na izlazu, prema tome konverter je buck derived. Konverteri koji su buck derived imaju izlazni napon koji je neki skala faktor puta D puta VIN. I ovaj je isti takav. Dakle, šta je ostalo? Ostalo je da razjasnimo pitanje šta se događa kada su ovde četiri diode. Kada je u pitanju diodni most, tad će da nastane mali problem. Dakle, to ne smem da zaboravim za sledeću nedelju. I šta je još ostalo? Čini se nešto na primarnoj strani. Da, na primarnoj strani. Prekidač ide na golu žicu. Prekidač ide na golu žicu. Gde god imate prekidač koji ide na golu žicu, nema nikad dioda koja odvodi neki spike, rasitna induktivnost može da vam spali prekidač i potrebni su snaberi. Dakle, problem je snaber. I to dva snabera. Ta dva snabera će vas mučiti kod push-pulla. Zaključak, kada vam je push-pull dobar? Dobar vam je kad ne morate mnogo da se mučite sa snaberima. Dakle, kad možete da namotate transformator da bude dobro spremnut. Dakle, da nisu mnogo velike naponske razlike, da morate da razmičete namotaje, da vam ne bi sevnula varnica. S druge strane, dobar je kada su naponi o kojima se radi relativno niski. Ako vam je ovo 24 V, ajde, još kako tako. 12 V se svim ok. Ispravljen mrežni napon, zaboravite. Ispravljen trofazni napon, zaboravite skroz. Dakle, to ne dolazi u obzir. Suviše velik napon će biti. Dakle, problem su naponi na prekidačkim komponentama, odnosno konkretno VS1, ovaj ovde gde piše 2VIN, koji sam ja verovatno negde napisao ili nisam, dakle ovde 2VIN, i ovih 2VIN, to će da bude problem. Dakle, to je ono što je problem kod push-pull konvertera. Ovih 2 NVIN i ovih 2 NVIN ne morate mnogo da se sekirate, jer ako vam je mnogo veliki napon, možete da koristite grecov spoj i da svedete inverzni napon na diodama samo na VIN. I to je to. I ovo je jedna malo njuća analiza ustaljenog stanja jednog poznatog konvertera koji je push-pull. E sad ima čuvena stvar. Konvertor Peak Limiting Current Mode Controller je nastala 1979. godine. Ima jedan čuveni rad na tu temu, ne mogu sad da se setim imena autora, zagrečio sam, ali setio bih se, da malo razmislim. Dakle, 79. godine na PESCO je prezentovan taj rad i bilo je, kaže, jednostavan metod kontrole, pretvara konverter u strujni izvor. Taj strujni izvor je ovo ovde, dakle ovaj kalem, on se ponaša kao strujni izvor preko current mode kontrole i pomenuto je upravo balansiranje magnetizacije vašeg transformatora. To je to. Dakle, 79. godine počinje era current mode kontrole i baš je počela na push-pullu, baš zbog fore sa simetriranjem magneća. Naravno, čak i ako ne koristite to, to će se malčice isimetrirati, jer će gubici na jednoj strani biti veći, pa tu gde su veći gubici gurnuće struju malo na suprotnu stranu, međutim, asimetrija može da bude velika. I u krajnjoj liniji asimetrija nije pod vašom kontrolom, a to ne želite. Ovako je sve pod vašom kontrolom. Ok, dosta smo uradili. Šta je ostalo za sledeći čas? Još samo 4 dioda. Ok, to je to. To je to za ovu nedelju.